dnevno ili nedeljno aktuelno, šta je ovih dana najinteresantnije u Domu kulture? U ponedeljak imamo koncert klasične muzike, dolazi... To je tradicija. Tako, tradicija, doduše sad smo morali da ga neće biti zadnji ponedeljak u mesecu, zato što je umetnik iz Finske, znači nalazi se ovde, on je bio pre neku godinu i bio naš gost, zaista nam je zadovoljstvo što ćemo ga opet ugostiti. U ponedeljak, znači u 19:30 u sali Doma kulture, ulaz je besplatan, pa svi ljubitelji klasične muzike mogu da dođu da poslušaju, čak i oni koji nisu ljubitelji neka dođu da poslušaju. Bioskop radi punom parom, pokušavamo da se uskladimo naravno i sa pozorištem i sa svim onima koji su zainteresovani, pošto ide kraj sezone pa svi žele da imaju te neke završne koncerte. Trebalo bi uskoro da bude koncert folklornog ansambla. 14. juna smo već dogovorili da bude koncert hora, tako da ima, radi se još dosta toga, sad ćemo krenuti polako sa ljudima iz opštine u organizaciji, pripremi u stvari organizacije Pirotskog leta. 1. jula je 30 godina Doma kulture, skrenalo se da organizujemo jedan koncert ovde na trgu, tako da ima još dosta toga da se radi i radit će se u svakom slučaju. Evo da budemo prvi dan, čestitamo 30 godina. Hvala vam lepo za razgovor. Hvala i vama.